Ceo region je šokirala vest da su poznate youtuberke Anđela i Nađa nestale. Youtuberke Anđela i Nađa Đorđević su sada pronađene nakon celog dana potrage. Sestre su pronađene sa svojom majkom i sestrom Marijom, a da je potraga završena, javnost je obavestio njihov otac Zoran, koji je ceo dan bio zabrinut, prenose domaći mediji. Međutim, ishod ove potrage je šokantan. Pojavile su se razne teorije, da ih je neko kidnapovao, da prosto mora da prođe 48 sati da bi otac prijavio policiji, jer tako to funkcioniše tamo. Međutim, Zoran je otkrio da su one odlučile da napuste porodicu, odnosno da napuste njega. Tvrdi da je šokiran i da se nije nadao da će se ikada nešto ovako desiti, prenosi Kurir. Anđela, Marija, Nađa i Tina su dobro, javile su se mom bratu i rekle su da su napustile mene. I sad, kao i svaka porodica, mi smo imali probleme. Iskreno nisam mislio da su to toliko veliki problemi. Nisam sa njima u kontaktu, isključeni su svi telefoni, ne mogu ni da ih dobijem. Pokušao sam i preko njihovih prijatelja da ih pronađem, ali su isključili lokaciju, rekao je otac. Zoran dodaje da, bez obzira na sve, njemu je najbitnije da su one žive i zdrave, a kad će ponovo nastaviti sa snimanjem, tvrdi da nema informaciju. Rekle su da su žive i zdrave, ali da ne žele da više žive sa mnom. Nisam imao šta da kažem, jurio sam ceo dan, tražio ih. Molim Boga da su žive i zdrave, a to što neće žive sa mnom, nema veze. Zašto je to tako, ja ne znam, proći će vreme, valjda će se javiti, dodao je on. Vrlo čudno, zar ne? Pišite mi vaše mišljenja o ovoj situaciji, a ako ne znate, Anđela i Nađa su inače devojke iz Požarevca koje žive u Parizu. A samo nekoliko dana pre misterioznog nestanka, Anđela se svojim pratiocima požalila da je ispred svoje kuće videla nepoznatog muškarca koji je posmatrao baš njihovu kuću u Parizu. Neko kaže prank, neko kaže da je ovo istina, a vi mi recite baš šta vi mislite u komentarima, jer je jako čudno ovo, zaista nismo očekivali, najbitnije da su žive i zdrave naravno, ali želim da čujem šta vi mislite. Lajkujte video ako vam se dopao i subscribeujte se na Trending.